Vi čujete ovu muziku, možda ne znam da li hvata kamera. Znači, cijela diskografija Lepe Brene, otprilike. Ćao svima, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Šta je s mozgom? Sad ova epizoda bit će drugačija, tačnije, bit će klasična ženska epizoda, tako da ako postoji neki muški sor koji gleda ove moje klipove, onda preskočite ovaj klip, gledat ćete neki drugi. Mislim, niko vam ne brani, ali čisto da znate, dobili ste upozorenje, tako da na sopstvenu odgovornost gledate. E sad, koja je tema ovog videoklipa? Ja nisam u fazonu pravljenja nekih šminkerskih klipova gdje ću ja sad vama da pokazujem wow, vidite moj novi Carmin ultraskop, moja ultraskupa maskara, ne. Ja sam došla na ideju da zapravo napravim jedan klip gdje ću vam pokazati i objasniti da vam uopšte ne treba ni nešto puno para, ni nešto previše truda da biste mogli da se našminkate, da izgledate lepo, ne da se krečite i da se šminkate lopatom, nego da jednostavno izgledate lepo i da naglasite ono što je već lepo kod vas i eto, da sakrijete ako vam nešto smeta, ali ne da se krečite, to ne. Dakle, u suštini, ne znam zapravo odakle da počnem. Možda počnem onim redosledom kako se ja šminkam. E sada, sve ovo što ću ja vama pokazati, naravno dolazi i u drugim nijansama, pa vi sad to možete da prilagodite vašem licu. I sada neko bi moglo možda i da kaže kao, jao, to je jeftina šminka, to će da mi uništi lice ili šta već. Da vam objasnim nešto. Ja imam jako osjetljivu kožu i, znači, bukvalno malo kada se prstom pređe preko moje kože, meni ostaje ogrebotina. Tako da kao neko ko ima jako osjetljivu kožu, ako vam kažem da ja koristim ove proizvode koji su iz Lilija i iz DM-a, nije reklama za Lili i za DM, nisu mi ništa platili da reklamiram, tako da je ovo u potpunosti moj slobodni izbor, jel te? Dakle, sve ovo šminka koje je kupljena u običnim tim drogerijama, znači nisam kupovala u Sephori, nisam kupovala u parfimerijama Jasmin i tako dalje, tako dalje. Znači, Lili i DM. Uglavnom, sve što može da se nađe tu. Cilj svega ovoga je da vam zapravo pokažem da vam zapravo ne treba ni puno para, ni puno šminke da biste lepo izgledale. Evo, na primjer, moj neseser je ove veličine. Znači, ovo nije veliki neseser, evo vidite u odnosu na moju glavu koliki je. Tako da, to vam pokazuje da ja nemam, ne znam, nija gomile šminke, niti mi trebaju. Dakle, počnemo od pudera i tome sličnih proizvoda. Ovo čudeslo ovde je BB krema. E sad, ovo BB krema, ovo je Velnea krema. Kupila sam je u Liliju, međutim mislim da je Biotenova bolja, ali u svakom slučaju ovo su cool kremice, zato što verujte mi, lepši je osjećaj i za lice, a i lepše je za kožu, pogotovo leti kad je vrućina, da stavite na lice ovu toniranu kremu, koja uzgred ima i UV zaštitu, nego da se krečite sa puderom. Zato što onda vaša koža lica ne diše, onda ćete još gore da se znojite i samo će da vas nervira. I nepotrebno je, ne znam, meni je grozno da stavljam tečni puder na 50 stepeni, sem ako neću da izađem uveče, pa onda znam, ono, kao neće biti vrelac na polju, pa onda nije problem. Ali u svakom drugom slučaju ova tonirana krema je sasvim ok. Dakle, možete kupiti i ovu, ali meni se više sviđa Velnea krema. Onda dalje, naravno imam i tečni puder, ali ga ne stavljam stalno i nije dobro stavljati ga stalno, da zapušavate pore, da ne diše koža, da li bilo toplo, da li bilo hladno. Ali, volim da ga stavim s vremena na vreme. Sad, naravno, postoje razne neke nijanse i to ćete vi morati sami da tražite. Da, i u svakom slučaju, ova kremica uopšte nije skupa, ona je tipa do 300 dinara, tako nešto. Ajmo dalje. Dakle, onda ovo
je puder, Essence-ov puder. Moja boja je, kako volim ove nazive da čitam, Tan Fresh Ivory. Kako to zvuči prepotentno, katastrofa. U svakom slučaju Fresh Ivory Essence, ni ovaj tečni puder nije skup, mislim da sam ga tipa platila 400 i nešto dinara, a obzirom da ga ne stavljam stalno, traje mi prilično dugo. I ja mislim da je ovo već tipa 3. bočica koju sam kupila za neki duži period i sasvim je okej. Dakle, to je Essence-ov, piše Fresh and Fit Awake Makeup, Healthy Glow. To je to. Dalje. Naravno, ako nemate problema sa podočnjacima, ko što ih ja imam, jer to nam je familijarno, onda, mislim, u suštini vam je sve jedno koji ćete korektor da kupite za ispod očiju, zato što verovatno ne treba da ih ne znam koliko krijete. Eto, ja smatram da je to kod mene jedan nedostatak, tako da sam izmenjala tu više. Naprimer, ima ovaj, dobro, on kao jeste malo skuplji, ja mislim da sam ga platila 600 dinara, ali ga ne stavljam uvek. To je, vidite, ja ne znam ni koju sam marku kupila, ja sam zapamtila oblik bočice, toliko sam neupućena. Dakle, ovo nije klasičan šminkerski videoklip. Ovo je Maybelline-ov, piše The Eraser Eye, Perfect Cover and Concealer. A koja je boja? Pa, pošto sam imam bela kosir uglavnom, ovo je neka 0. Jel, neki minus. U svakom slučaju, on ima ovako ovu pufnicu gore, međutim, ne znam zašto su se devojke toliko popalile, nije nešto. Znači, košta je oko 600 dinara. Da, sad ću tamo da napravim razliku. Znači, ovo je koštalo oko 600 dinara, a ovo mi je opet Essence-ov, koji je koštao tipa 350 dinara, što uopšte nije skupo, koji on, ovako izgleda. I traje dugo, i dobar je, i mnogo bolje izgleda na koži i na očima nego ovaj od 600 dinara. Zato što ovaj od 600 dinara morate voditi računa da ne stavite skroz uz donji kapak i morate dobro da ga razmažete, inače se prave one odvrtne crtice i onda, iako niste stavile puno, izgleda kao da ste nafraka neko neke veštice. Tako da, eto, ovo je neki Essence Stay All Day, 16 časova, Long Lasting Concealer i kao vodootparanje. Tako da, evo, on je neki 350 dinara bio, znači opet nije skupo, kupila sam ga u DM-u. Naravno, kad vam kažem nije skupo, to sad sve kad bi se skupilo na jedan račun, to bi ispalo skupo, da, jeste, ali to je jedan pun necessary, vi to ne kupujete stalno, nešto se troši brže, nešto se troši sporije i nećete vi sve ovo kupovati odjednom, niti sam ja ovo kupovala odjednom, nego jedan mesec sam kupila 1-2 stvari, sledeći mesec opet 1-2 i to vam je to. Čekajte, vidimo šta ovdje ima dalje. Kameni puder, to sam zaboravila. Naravno da se ne bi sjele kao da ste facu umivale zejtinom, onda vam treba i kameni puder. Sada, na primjer, ovaj kameni puder jeste dobar, jeste okej, nije skup, ima ga u Liliju, to je ovaj Miss Sporty. Međutim, jedini problem, može da se koristi. Ali treba voditi računa zato što iz nekog razloga veoma brzo se polomi. Iako vam je ostalo još dosta pudera i nije mi ispadao neser, niti nosim šminku sa sobom, baš se brzo polomi i nije mi jasno zašto. Ali i pored toga što se polomi je dobar. Recimo, ovaj je translucentni i ne mogu stvarno da se bakšim sada da ja tražim nijanse boja koja meni odgovara. Ja lepo uzmem ovo, načopkam na facu, zamatira, ne sijam se i meni je to dobro. Znači, prosto i jednostavno, nije skup, imate ga u Liliju, ali je dobar, jer, mislim, to vam govori činjenica da mi je ovo već 3. ili 4, znači dugo ga već kupujem i koristim ga i pored toga što se on skrcka. Sad dobro, neko jednostavno neće da mu se skrcka puder, hoće da ima savršeni puder, ali ja vam sada govorim o stvarima koje ne moraju da budu savršene, a mogu da budu korisne, da budu lepe i da ne koštaju puno. To je i suština ovog klipa. Šta ima dalje? Dalje ima bronzer. Sada, bronzer se meni mnogo sviđa zato što ne znam, nekako, ako naučite lepo da senčite facu, ja ga, na primjer, stavljam po ovoj liniji ovde, to uvučete obraze, pa onda nanesete tu, stavljam ga uz ovu ivicu i stavljam ga malo ovde, naravno sve to mora lepo da bude
ujednačeno i to onako izduži lice, onako daje utisak kao da vam je preplanula faca. Sad ovaj košta tipa 400 dinara. To je neka šminka i baš mi dugo traje, mislim, toliko mi dugo traje da se čak i izbrisalo koja je marka. Postoji taj brand koji se prodaje u DM-u koji se zove She Makeup i stvarno je dobar, nije skup, imaju sve i svašta. Evo, ja ovaj bronzer koristim, nemam pojma kada sam ga kupila, upravo sam vam to spomenula malo pre, ne kupujem sve odjednom i još ga imam, još ga trošim. Dalje, posle toga, kad ja stavim taj bronzer, onda uzem rumenilo. Rumenilo nikad ne stavljate puno, znači rumenilo možda nam traje 100 godina otprilike. Ovo je, primetit ćete da dosta stvari imam Essence-ovih i njihovi lakovi za nokte su isto tako mnogo dobri. Ovo je Essence-ov, vidi oci, ok, ovo je Essence-ovo rumenilo. Prilično je blago, ali meni odgovara zato što sam ja uglavnom bela, ali mi odgovaralo mi i leti kada sam onako pocrnela i to sam poprilično pocrnela, baš zato što je blago, jer mislim, neću da se sada rumenim, ne znam nija kako, da izgleda kao da imam seljačko rumenilo. I stavim ga tako što se jednostavno nasmejem i onda puf, i to je otprilike to. Sledeće je šminkanje očiju. Što se tiče šminkanja očiju, još jednom Essence. Ovo su neke preslatke paletice koje nisam previđala njihovim policama. Ima raznih varijanti. Vidite kako je slatko. Ja se izvinjam zbog ocija, zbog blica. Preslatko je. Sada, što se mog šminkanja tiče, ja najviše volim ili crno-sive tonove ili brown bronzane i retko kad dodam neku boju. Možda zbog kose pa nekad dodam malo naranđaste, onda isto tako zbog kose lepo izgleda, imam i ovu zelenkastu olovku i nju mažem samo na donji kapak. Ali u svakom slučaju mislim da ti prirodni tonovi najlepše deluju, najprirodnije i opet kažem, nije lepo da izgledamo nafrakane. U svakom slučaju, evo, ta paleta, jedini problem kod sve ove šminke koje sam vam pokazivala s ovim plastičnim kuticama, i to mi uopšte nije jasno, deluje mi kao da namerno to rade, jeste što im jako brzo puknu ove bravice pozadi. Mislim, evo, meni je puklo i na bronzeru, i na rumenilu, na jednim senkama i na drugim senkama. Što se polomilo, ne znam na koju foru, od otvaranja, zatvaranja, kao da namerno to rade. Nebitno, meni to ništa nije problem da se ja našminkam. Vidite koje su to boje. Naravno da ova najsvetlija najbrže ide. Neću sad vam pričam gde je koja ide, to ću možda da ostavim za neki drugi klip. U svakom slučaju, odlične su senke, dugo mi već traju, opet ne kupujete svakog meseca, jel te, prilično mi dugo traju, a ako imate problem sa pucanjem kutija, vi onda lepo uradite kao ja, uzmete ovako jednu gumičicu, to lepo zatvorite i ništa s problemom. Ovo, pošto je paletica ipak, ona je koštala tipa 500-600 dinara, što mislim da je sasvim ok, obzirom na to koliko mi traju, koliko su jake boje, pigmentovane, da ne padaju sa gornjih kapaka na obraze i na donje kapke, tako da ne izgledam kao rakun. Tako da, za mene su to ok senke i dugo mi traju. Sad, postoji jednostavnija varijanta, znači ne morate da kupite paleticu, u suštini možete se našminkati samo ako imate jednu svetlu, gotovo belu senku i bolje je da je ona svetlucava senka i da imate neku brown. Na primjer, ja imam ovu brown, to je opet Essence, a ovo je, naravno, isto pokruta kutica. Ovo je jedan brand koji se skoro pojavio u Liliju, to je neka Catrice šminka, koji je isto super. Znači, možete se našminkati i samo ako imate ovu svetlu i samo ako imate ovu tamnu. Kako? Postoje pravila gde se stavljaju svetle senke, gde se stavljaju tamne, ali to je za neki drugi videoklip. Znači, u suštini, ako hoćete baš onako da pojednostavite svoje šminkanje, onda vam čak ni ova paleta ne treba, znači dovoljno da imate jednu svetlu i da imate jednu tamnu, a to ću vam pokazati neki drugi put. Ne mogu da dam im sad. Isto tako, vam je jako bitno da ukapirate da vam ne treba 616 četkica i da to što vam neko kaže, ova četkica je za ovo, ova četkica je za ono, ne mora da znači. Ako vi sa određenom četkicom možete se našminkati, zašto biste sebi komplikovali život? Moja sestra, na primjer, ima tačno podeljeno, ova četkica je za ovo, ova četkica je za ono, kod mene nema toga.
Ja ovom četkicom stavljam kameni pudar. Prosto i jednostavno. Ovom četkicom, koja vidite kakva je, stavljam bronzer. Ona je ovako blago zakrivljena i skroz je mekana. Zapravo je mnogo cool. Kao macine šapice. Znači ovom stavljam bronzer i stavljam rumenilo. Ovom stavljam svetle senke i razmazujem senke da ne bi izgledala, kao što sam već rekla, kao rakun. Ovo mi je poklonila sestra, vidite ona je ovako zakrivljena. I ona je dobra za stavljanje senke ovde u uglove. Naravno kada se šminkate vidite ovo je ovde deo, to je luk. Za luk vam je dobra, gde mi je kamera, ovakva jedna četkica. A da, strašno. I imam ovu jednu tanku koja može da posluži u dve svrhe. A može da posluži ako hoćete malo da potamnite obrve i može da posluži ako hoćete da pravite smokey eyes ili nešto blisko tome. Kao što vidite ja ovde dole sada nemam bilo kakav eyeliner, već sam samo uzela ovu tamno brown senku, ovu jednu pojedinačnu i samo sam blago nacrtala tu dole i možete da okrenete na ovu stranu samo malo da razmažete. Imam ovu četkicu, ovo mi je sestra dala, ona isto može bude korisna, ona može bude dobra za nanošenje senki, ona evo ima i ovu stranu, ja sam s ovim tamnila obrve, tako da to je to. Da vidimo dalje šta imamo na repertoaru. Dalje. Sada jedna stvar koju apsolutno me svi pitaju i ne mogu da vas naučem nikako, to morate da uzmete da radite sami, zato što i ja kada sam počinjala, izgledalo je kao kardiogram i nisam počinjala od toga, nego sam počinjala sa najobičnijom olovkom i vremenom sam naučila. Znači, u pitanju je magični eyeliner. Da razjasnimo jednu stvar. Ispate me. Ja sam osoba koja crta od kad zna za sebe. Znači, već prirodno imam smirenu, izveštenu ruku, da, izveštenu. Tako da je to meni dodatno olakšanje. Ali nije nešto što ne može da se nauči. Imate na YouTube-u, možete da pogledate, imate 616 caka kako možete da stavite eyeliner, te uz pomoć kašike, te zalepite selotejp, te ovo, te ono, da ne navodim sad. U svakom slučaju može da se nauči. Ovo je isto She Makeup. I meni se ovaj eyeliner sviđa. Ja recimo ne umem da stavim eyeliner. U stvari možda bi umela, ali bi trajalo 100 godina. One koji imaju četkice koje su ono maltene kao od laka. Nemam pojma kako s time može neko da crta. A ovaj moj je nešto drugačiji zato što ima ovu... sad koliko ovo može da se vidi. U svakom slučaju kad budete bili u DM-u pogledajte, ali ima ovu sunđerostu deblju četkicu i mnogo je lakše staviti sa njom. I lakše ćete naučiti, a kada se izveštite kao što sam se ja izveštila sa vremenom, onda će vam bukvalno trebati 2 minuta da stavite taj eyeliner, samo frkete i gotovo, piči dalje. Ja eyeliner stvarno obožavam i tako iscrtavam oči još od, pa kad je bila ona serija Klon, ili kako su je svi zvali Žade, pa otprilike od tada. Ergo, bavljenje orijentalnim plesom, znači očigledno naginjem ka tome na neki način, ali eto, sa šminkom je počelo mnogo ranije. Vidite kako je to iscrtano. Šta vam kažem, ne mogu da vas naučim, morate da vežbate. Neće da stisne pauzu. I kako bismo završili šminkanje svojih očiju, tu je naravno maskara. Sada maskara uopšte ne mora da bude skupa. Imate one maskare od 800 dinara, od 1500 dinara, od 2000 dinara. Znači, ljudi moji, uzela sam jedan, ne mogu sjetim koja je marka bila, da li bio Maybelline ili tako nešto. Ta maskara je koštala tipa 800 i nešto dinara, možda čak i više. Ta maskara je prvo bila loša. Pravila je grumuljice. Smrdela je, katastrofa je smrdela i ja ne znam kako to neko može da kupuje i da stavlja na svoje oči. Pa znači da je u bočici od zlata, ja je ne bi kupila koliko smrdi i koliko je odvratna, a ona je koštala mnogo više. Ja sam počela da kupujem od nedavno, mislim, ne od nedavno, možda prošle godine sam otkrila ovu masku, jer sam bila u fazonu, pa daj da probam, kakve veze ima. Ovo košta 430 dinara. Ovo je neka Rimelova maskara i šta piše na njoj? Extra long lash.
I ova maskara je, ljudi moji, toliko dobra, znači, niti pravi grumuljice, niti smrdi, četkica je sasvim okej, niti je skupa, dugo traje, brzo se osuši, neće vam se zalepiti trepavice pa da imate ovde mrljice sve po gornjem kapku. Jedino ako niste baksus kao ja i baš kad stavljate maskaru da vam se kija. Ako kinete, onda ćete imati i gore i dole i ne postoji dovoljno dobra maskara da vas spase od toga. U svakom slučaju, nije skupa, ali okej sasvim, tako da, eto, to vam je što se tiče maskare. Šta je još ostalo? Da, od pomoćnih sredstava ja bi izdvojila i ove sunđerčiće. Sad, što se mene tiče, ja mislim da realno ovi sunđeri za šminkanje da su i malo prenapucane cene. Mislim, ove sunđere košta 400 i nešto dinara, ali ako ih održavate, perete svaki dan, može da traje dosta dugo, tako da se to što ćete da date jednom 400 i nešto dinara isplati. Vi u suštini tečni puder i sve ove korektore možete da stavljate i sa rukama. Čak sam negdje čitala kao da je najbolje šminkanje zapravo sopstvenim prstima, ali ne znam, meni su ove sunđerčići sviđaju, mislim, nisam ga imala dosta dugo, šminkala sam se bez njega. I ja sam samo jednu toliko, pa dobro, kao, ajde, mogla bi da ga kupim i to je bilo kupila sam ga pre nekoliko meseci i tu je, traje, mislim, nije sapun da se potroši, jel te. I naravno, šta bi još mogla da dodam na sve ovo? Da, evo, ja imam ovu zelenu olovčicu, to sam vam pokazala. Karmini. Što se karmina tiče, to sada ko šta voli, kome šta stoji, to ne znam šta vam kažem, morate da isprobate da vidite. Ja lično volim mat karmine i Aura je u poslednjih nekoliko godina baš poboljšala svoju šminku. Mislim, poboljšali su i cene, tako da i jedno i drugo, ali nema veze, dobri su. Ja, evo imam, jedan je roze, a jedan je crveni. Evo da vam pročitam nazive. Ovaj roze se zove Time for Selfie, a ovaj crveni je šahmat. Obožavam ove nazive, obožavam. I najviše stavljam crveni, roze možda stavljam najmanje i meni iskreno odgovaraju neke tako brown nijanse boje mesa i zimi recimo volim da stavljam pa brown ljubičasti. Tako neka boja ispadne, ali ne znam, možda izgleda malo onako gotik, ali meni se to sviđa kako izgleda, ali sam provalila da mi najlepše stoje brown. Što se tiče tih brown, imate onu novu marku Catrice, oni imaju odlične karmine, ovi Aurini su super, recimo ovi Aurini su, tipa, mislim da je 535 dinara, ali ja sam ovaj kupila, pa ne sećam se kad sam ga kupila, baš mi dugo traje, pogotovo ako imate ovako, menjate kao i ja, eto imam taj roze, imam ovaj crveni, ovaj Catrice nemam pojma gde mi je, ovo sam kupila od drugarice jedne, zato što je ono mašila nijansu, ovo jeste Sephorin, ali ja sam ga kupila za mnogo manje para i dobar je, jeste, stvarno je dobar i stvarno je okej, nijansa njoj nije odgovarala, ali inače ne sećam se kad sam poslednji put kupila nešto iz Sephorin. Olovka za usta vam je isto bitna, ovo je Aurina, Aurine su okej i Catrice su okej. Tako da u suštini to je to. Dakle, da zaključimo celu priču. Devojke, vi koje nemate ne znam koliko para, pogotovo vi koje ste u srednjoj školi, koje ste na faksu, bila sam i ja u srednjoj školi i na faksu, tada sam recimo samo stavljala eyeliner i maskaru, mislim, puder je bio pod znakom pitanja, puder bi možda pozajmila od mame ili tako nešto, ili ga ne bi zajmila uopšte, znači to je bilo samo eyeliner, maskara i to je bilo to. Zato što jednostavno, eto, niti sam se razumela ne znam koliko u šminku, niti je bilo potrebe da se toliko šminkam, niti sam imala ne znam nija koliko para. U suštini, ovo sve što sam ja vama sad ispričala je da bi vama pomoglo da shvatite da vam zaista ne treba puno para, što ste mlađe, to vam i manje šminke treba. Generalno nemojte se frakati, znači nema potrebe za time uopšte, jer nisam ni ja imam skoro 28 godina, pa je to sad nešto malo drugačije, ali čak i sad, kad imam 28 godina i kada
radim, imam svoju platu, ja opet ne odlazim i ne dajem ne znam koliko para za svoju šminku, a opet me ljudi zaustavljaju i na ulici, a i ovako kada se vidim sa nekim i hvale kako sam lepo našminkana, jao kako super izgleda. Znači ja čak za Instagram kada se slikam, ja na mnogim slikama, zapravo na većini, uopšte ne moram da stavim filter, zato što je dovoljno da znate kako da se lepo našminkate, da istaknete ono što je već lepo na vašem licu, a ne da se zakrčite i da promenite lični opis. Znači, apsolutno nepotrebno, katastrofično za kožu, a pogotovo što ćete da trošite nenormalne količine šminke, što će naravno da vas košta više. Dakle, nema potrebe za time. I zato sam upravo pokazala kao neko ko se lepo šminka, ko dobije stalno komplimente. Evo, ja sam vam otkrila sadržaj mog nesesera da vidite da ne morate da imate previše para, da to ne mora da bude neki ultra mega popularan brand, šta mu ga ja znam, a da i dalje možete da izgledate lepo. Ako nemate, na primjer, čak i problem s podočnicima kao što imam ja, vi ste na konju. Ja da nemam podočnjake, ja verovatno bi se šminkala samo kada izlazim negde ili možda kad idem na posao, možda bi samo stavila maskaru. Znači, meni su fenomenalne devojke koje samo stave maskaru. Ja ne mogu. Ja izgledam kao da... Dobro, možda i ja malo tripujem, ali izgledam sebi kao da nisam spavala 3 dana i 3 noći. Možda i jeste to malo preterivanje, ali ja se tako osjećam. U svakom slučaju, suština je. Ne trebamo puno para, sve možete nađete u DM-u ili Liliju. Naravno, ako volite tu skuplju šminku, ja ne kažem da su to loši proizvodi, da su to katastrofični. Jesam naišla na loše koji su dosta skupi, ali ne kažem sada, kao sve ovo ne valja, a ova kao šminka iz drogerija, to vam je top, kao nemojte kupujete ništa skupo. Ne, naprotiv. Znači, pogotovo ako volite šminku, naravno, uđite u Sephoru i u Jasmin, kupite sebi, ima sigurno super proizvoda. Ovo govorim onima koji nemaju ne znam nija koliko para i nisu ne znam nija koliko zaludni sada za šminkanjem i za nekim gomilama šminke, da vam pokažem koliko to zapravo jednostavno može da bude, da jednostavno se ne potresate. Ako želite se šminkate, a sada vi sami sebi da usađujete neki tripove, jao pa ja nemam, jao pa ja ne znam, pa to je sve preskupo, nije. Ko što vidite, pokazala sam sve, nije. Tako da, ako je neko muško gledalo ovo, prijatelju svaka ti čast, izdržao si ovo moje blebetanje o šminki, mada sumnjam da si toliko slušao, verujem da muško kad bi ovo gledalo, to bi više gledalo zašto gleda u mene. Šalim se, naravno. Ali verovatno su oni prekinuli već u prvi 15 sekundi ovog videa, ali vi žene, nadam se da vam je ovo značilo. Ako imate još neka pitanja, slobodno imate dole da ostavite komentar, pitajte, ja ću vam odgovoriti što brže moguće. Lupite like i tako. Do sledeće epizode.